Gospodine Ćiriću, kako ide prodaja ovih nekoliko dana? Pa, solidno. Imali smo i boljih i slabijih dana, ali generalno smo zadovoljni prodajom. Kakve su cene? Nekako težak je ekonomski trenutak, ali ja mislim da uvek može da se izdvoji za dobru knjigu. Kako ste vi uopšte zadovoljni prodajom? Prvo, pitali ste za cene, znači dijapazon naših cena je od 100 do nekih 1000 dinara. U pitanju su izdanja vezana za decu, odnosno dečije izdanja, što školski, što vanškolski program. Tako da, tu su i roditelji malo slabiji, tako da izdvajaju za decu i smatram da stvarno knjiga koja košta 400 dinara kao dve pakle cigareta nije preveliki izdatak. Upravo tako. Kažite mi, ajmo da izdvojimo neki interesantan naslov, kada su deca u pitanju, šta deca vole da kupe kod vas, a šta roditelji? Roditelji su uglavnom vezani za one klasike dečije, ono što njih je podsjećeno na njihovo detinjstvo, a deca više vole ovako neke savremenije pisce. Konkretno vezuju se za kolekciju stripova koji su izuzetno kvalitetni. Zatim imamo lepo izdanje, odnosno ediciju kompletnu od 18 knjiga o istorijskim ličnostima Srbije, gde je u svakoj knjizi obrađeno po jedan istorijski lik kroz njegovu životnu priču. To je ono što ide od vanškolskog, naravno uz školski program koji je izuzetan. Autori su aktivni učitelji, tako da je da prati plati program u potpunosti i deca ih uzimaju što za vežbanje, što baš za redovnu nastavu za časove. S obzirom da ste zadovoljni, hoćemo li se videti i iduće godine na salonu? Nadamo se da da. Mi smo već stalni učesnici nekih 7-8 godina unazad, tako da se nadamo da će i naredni godine. Odlično. Hvala vam.